hidrometeorološki izveštaj. Izveštaj hidrometeorološkog zavoda pri Saveznom izvršnom veću za sledeću nedelju. I ove nedelje vreme se uopšte neće menjati. I dalje cene neće padati. Grmljavine praznih stomaka će se i dalje nastaviti u mnogo jačem obimu, tako da može doći do nepogoda. Glavni meteorolog Marković i dalje se smeška, što znači da se ništa neće izmeniti. Oblačno je svuda, a mnogima će i ove nedelje padati mrak na oči, tako da može doći do sevanja munja, što će samo pojačati neraspoloženje. Lekari preporučuju radnicima sa hronično malim primanjima da ne pominju sunce i mesec, mada verbalni delikt nije zabranjen. Mnogima bi prijalo jedno osveženje od po nekoliko desetina miliona za ovaj mesec, tako da bi to blagotvorno delovalo na prisilnu dijetu i ostale neprijatnosti koje nas prate, pitaj Boga od kad. Što se tiče zdravstvenog biltena drugarice inflacije, možemo vam reći da se odlično osjeća, svakoga meseca se ugoji bar za po 30% i kusur, tako da više i ne liči na stvarnost. Obzirom da je vreme odvratno i teško, preporučuje se mirovanje i čekanje. Jer ko čeka, dočeka i bolje ikad nego nikad. Čuli ste meteorološki izveštaj Saveznog izvršnog veća. Thank you.